Gledao si ono polufinale 99. Dobro. Proti Francuza, da si posle zaplakao i da te neki lik pitao što plačeš, a ti si mu rekao, pa što znači ti ne plačeš, da ti nije žao što smo pukli. Pa dobro. Je li bilo to tačno? Pa tako? Bilo je, ja sam reprezentaciju pratio od kad znam za sebe i gledao ove asove što su sad s nama i ovog čovjeka što me sad trener. Tako da, to je za mene emotivno sve. Tad si imao 12 godina, tako? Tad si imao 12 godina. Mi smo izgubili od Italije, sjećam se 20 godina. Da, i dugo, ne znam, to sam ja doživljavao kada sam ja izgubio i tako sam vođen bio ceo život s tim stvarima, vidio sam kako su oni borili, tako smo se i mi borili sad i jedno. Si išao na dočeke kad su bili ono? Jesam, uvek, ja sam uvijek bio tamo, kako se zove, skupštine, prvim redovima, iako me moji nisu puštili toliko, ali ja sam nekako uspio, mnogo ljudi bilo, plašili se, ja sam klinat i tako mi je moj brat sad isto. Da li si vjerovao jednog dana da će biti evo ovdje na Lunu basketu, bio si prošle godine na Euro basketu? Vjerovao sam da ću igrati nešto, dao sam sve od sebe da dođem do nečega, ali nisam baš vjerovao da ću da dostignem ovako nešto. Što je za mene ništa, ja ne mogu da opišem, veliki ponos za moju porodicu, za njih sve i tako da. Ti daješ veliki doprinos, možda ne daš mnogo, ali si jako pozitivan i sa klupe, to je jako bitno. Da, nije bitno da li neko, po meni nije bitno da li neko igra ili ne igra, jer kako se zove, to su sve dobri igrači, ne bi bio D12 da nisi dobar i pretpostavljam da svako treba da svoj neki doprinos, pa ako treba da se nose vode i peškiri, da se pomogne ljudima kojima igraju, mislim da i to isto ne bi bio problem da se uradi, da se ostvari taj cilj koji hoće. Da, vidim da si retvitovo ono, najveći ludak iz slačionice Srbije, pošto je dosta kašio. Pa dobro, nisam najveći ludak, ja sam mnogo A po znacima navoda, ne. Dobro, da, ja sam srećan jako, mene to sve ispunjava, meni je srce preveliko zbog svega ovoga i ja tako reagujem i to je to i neću se promijeniti nikada i to je tako i tako ću uvijek da budem. A i zašto bi mijenjao? Da, šta očekuš?